Ok, znači, nedeljom proučavamo, pošto danas je Uskrs, i ako si bio ovde zadnje dve nedelje, proučavamo događaje koje su se dešavali baš te nedelje, ali nazad 33. godine nove ere. Pošto danas je bukvalno ova godina, znači kako slavimo Uskrs, danas se poklapa. Danas u Izrael, ako odeš u Izrael, otputuješ u Jerusalem ili u Izrael, danas slaje Pashu tamo. Tako da bukvalno se vreme potrefilo i svaka nedelja možda pratimo u Bibliji šta se dešavalo tačno, hronološki, jel da? Tako da videli smo pre tri nedelje kako ideš unazad, jel da, 33. godine, učenici Isus idu u Jerusalem i Isus govore učenicima kako ide u Jerusalem i bit će predat neznabošcima, bit će umreće na krstu, skrsnuće. Govori o najtežim trenucima koje će doživjeti, ako mogu tako da kažem, a učenici se raspravljaju ko je veći među njima. Tako da iz svih priprema kaže služite. Onaj koji je najveći u nebeskom carstvu, onaj koji je sluga svakom ovde na zemlji. Prošle nedelje smo videli Isusov ulazak u Jerusalem na magarcu. Isus je kralj i ulazi u Jerusalem na magarcu, što je jako ponizno. Magarac je ponizna životinja. Kraljevi Izraela bi ulazili u Jerusalem ili bi putovali na magarcu i to je uvijek bio znak mira. Kada kralj uzme konja, to je bio znak rata. Tako da Isus ulazi u Jerusalem i to mi znamo, to zovemo, jel da, to je cvetna nedelja, kako se zove? Vi znate bolje. Uglavnom, to se dešavalo baš onda. Danas ćemo da proučavamo šta se danas desilo 33. godine. Tačno ove, uskrsnu Isus, jel da, znamo. Ali, uglavnom, da razumeš, gledamo šta je bilo na dan. Danas sam ponovo išao da pogledam šta govore medije, šta se desilo ovog dana. I uglavnom, niko nije spomenuo Isusa, da što to nije bitno. Nije bitno da je Isus krsnuo, ali mi govorimo o tome i vidjet ćemo koliko je bitno. Znači, današnji dan, Isaac Newton je dobio titulu viteza. Lepo je, ali dobro. Na današnji dan je otkriveno da LSD ima uticaj na tvoj mozak. Negativan. To je droga, inače, dobro. Arthur Chevrolet to je firma za kola, je na današnji dan umro. Lenin je izdao jednu knjigu na današnji dan. To je bitno, Lenin je izdao knjigu. Onda imaš da je Evropska ekonomska kooperacija rođena na današnji dan u Parizu. To je možda nebitno. Jennifer Gardner se rodila 72. godine, 1972. na današnji dan. Jennifer Gardner, ako je to bitno tebi. Danas je umro Tolstoj na ovaj dan. I tako isto je umro Benjamin Franklin. Ok. To je na današnji dan bilo. A tokom nekih, ovo su, znači, razne godine, ja sam sad bacao sam se kroz istoriju, a da vidimo šta je bilo na današnji dan 33. godine nove ere. Ovaj događaj koji danas proučavamo promeni istoriju čovečanstva. Nije Tolstoj, nije Lenin, jel da, Isus je uskrsno. Tako da 20. glava u Ivanovom evanđelju, ako imaš Ivanovo evanđelje, otvori, ako nemaš Bibliju da otvoriš, no možda, mislim, bit će gore stihovi, kaže ovako, u prvi dan nedelje, to je danas, prvi dan nedelje za Izraelce, to je nedelja, to je radni dan. I danas ako odeš u Izrael, radni dan nije ponedeljak prvi dan, nego nedelja. Šabat, subota i odmaranje. Tako da u prvi dan nedelje dođe Marija Magdalena na grob rano. Isus je tri dana u grobu. Ušli su u Jerusalem, Isus je bio uhvaćen, razapet je, umro je i stavili su ga u grob, stavili su ga u jednu stenu. Grob je bio u steni. Grob nije u to vreme bio pod zemljom, nego bi zakopali čoveka u stenu, iskopali bi, napravili rupu u steni i tamo bi napravili jedan deo gde će da leži mrtvac i sve i svašta. Uglavnom, Isus je u steni,
Scena je zatvorena ogromnim kamenom. Kamen je zapečaćen. Rimsko carstvo ga je zapečatilo. Jel da? Pošto su farizeji rekli, čuli smo da su učenici rekli da ustane. Tako da, ajde zapečatite grob da neko ne bi ukrao telo. Uglavnom, 3 dana je prošlo. Današnji dan. Marija Magdalena, prva, je osoba koja dolazi na grob rano ujutru dok se ne beše rasfonilo. Znači, zakasnili smo, to je bilo danas ujutru. Ali tu smo. I kaže, vide da je kamen odvaljen od groba. Dolazi na grob i vidi da je kamen odvaljen. Znači, kamen je, grob je razvaljen. I Marija razmišlja šta se tu desilo. Marija Magdalena je osoba koja je imala u sebi 7 demona, kaže Biblija. Osoba čiji život je bio slomljen, osoba čiji život nije imao smisao nikakav. Mislim, izgubila je smisao šta znači življenje. Ne znamo tačno zašto, ali osoba koja je bila u neverovatnoj potrebi da je Bog dodirne. Isus je izlečio toga, oslobodio je. I sada kada Isus umro, ona je izgubila sve. Tako da dolazi na grob i razmišlja, a, Isus, jel da? I vidi grob je otvoren, razvaljen je. Kaže 2. stih, onda otrča i dođe ka Šimonu Petru i ka drugom učeniku koga ljubljaše Isus. I reče im, uzeše gospodina iz groba i ne znamo gde ga metnuše. Znači, Marija Magdalena trči do Petra, Petar, osoba koji je bio eksplozivan, osoba koji je možda bio vođa među 12 apostola. Možda. Ne znam, pošto njihov zadatak bio je takmičar koji je veći među njima, ali Petar je bio najgrlatiji, definitivno. Tako da dolazi do Petra, dolazi do Ivana i kaže, uzeli su gospodi, ne znamo gde su ga stavili. Koga je uzeo? Šta se dešava? Mogu da mislim, Petar razmišlja, ko je uzeo? Šta se to dešava? Ivan ovde u ovom stihu opisuje sebe, on ne kaže da je Ivan. Ivan je pisac ovog evanđelja. On je autor ovih reči, jel da? On je osoba koja mnogo godina kasnije ovih događaja piše ovo pismo. Uglavnom, on za sebe u ovom pismu kaže da je učenik koga Isus ljubljaše, koga Isus voleo. On je autor i o sebi kaže da je osoba koga Isus vole. Nije zanimljivo. Ne kaže Ivan. Na par mesta ovde, kada čitaš i proučavaš ovo njegovo evanđelje, on govori o sebi kao osoba koga Isus vole. Nije zanimljivo. Kako je zanimljiva izjava? Da si bio sa Titom, ti. Da si bio sa Titom. Možda neko od vas jeste, ne znam. Da si bio sa Titom. Da si bio s nekom osobom koja je, sad Tito mi pao na pamet prvo, možda s nekom ne sviđa, izvinite, ali da si bio s nekom osobom koja je u istoriji nešto radila i da ti pišeš dokument o tome, da praviš istorijski dokument o tome i da staviš tvoje ime. Na primjer, da sam ja bio sa Tito, napisao bi ja koji sam bio Titov, ne znam, desna ruka ili Tito pionir, osoba koja je, govorio bi nešto o meni što bi značilo koliko sam ja bio bitna osoba. Tako da ovde Ivan piše istorijski dokument. I ono što piše o sebi ne kaže da, ja koji sam najbolji apostol, ili ja koji sam, ne znam šta, ja koji sam imao moć. Ne, kaže ja sam osoba koga je Isus voleo. Kada piše o sebi i o tom odnosu koji ima sa Isusom, ne može ništa drugo da napiše nego kad govori o Isusu, ja sam učenik, to je Petar, jel da, Petar ne piše, nego Ivan piše. I kaže, ja sam osoba ko mene on voleo. I to je napisao. Možda kasnije, ovo nije zapisano, ja razmišljam, možda se svađali oko toga. Možda je Petar rekao njemu, ej, Ivana, izvini, kako možda pišeš to, mene voleo Isus. Možda Ivan kaže, kad ti budeš pisao evanđelje, onda ti napiši to u tvom evanđelju, jel da? Uglavnom, ja pišem ovo, ja sam ostio da mene Isus voli. Tako je bio. Ali ja sam ubeđen da je bilo ko, da se pitao bilo koga, svako bi mogao da kaže istu stvar. Jel da? Isus mene voli.
ne Ivane, mene Isus voli. Čak ja mislim da bi i Juda, koji ga je izdao, Juda iz Kariotski, jel'a? Čak ja mislim da bi i on mogao da kaže, ne, mene Isus voli najviše. Zašto Isus voli? Kako je meni ovo nevjerojatno? Imaš nešto i mogu da napiše da je on osoba koga je Isus prozvao da je sin groma. Zašto Isus ih je prozvao, njega i njegovog brata, da su sinovi groma zbog njihovog nekog eksplozivnog karaktera. Ne, mene Isus voli. Kako je dobro. Treba da znaš. Da vidiš Isusa lično. Isus je Bog u ljudskom telu. Ne bi osetio, jel'a, sud, ne bi osetio da ti Bog kaže, pazi ti, grešniku, nego bi osetio ljubav, zašto tebe Isus voli. Isto kao Petra, isto kao Ivana, isto kao ceo svet. Biblija kaže da je Bog tako voleo ovaj svet, Bog je tako voleo da je dao Isusa, da kogod veruje u njega, ne pogine, nego da ima život večan. Znaš, Bog tebe voli. Koliko te voli? Toliko te voli da je dao svoj život za sebe. Jel'a? Voli te. Tako da ovde možda staviš i tvoje ime. Da si ti, ako si njegov učenik, onda ja sam učenik koga Isus voli. Ako nisi njegov učenik i ne veruješ Isusa i ne zanima te i mrziš ga možda. Kao zašto Bog ako postoji može i onda može staviš tvoje ime zato što Bog voli tebe. Znaš, volite bez uslova. Volite maksimalno. To nikada je umro za tebe, ne krstu. Koja ljubav, jel da? Tako da, vidimo tu su dva učenika, dolaze i trče. Čitamo u 13. stihu, Petar iziđe i drugi učenik i pođuše ka grobu. Znači, trče ka grobu. Kaže, trkahu pak oba zajedno, to je 14. stih, i drugi učenik trčaše brže od Petra. Koji detalj, jel da? I dođe pre ka grobu. I nadvirivši se, vide haljine gde leže, ali ne uđe, dođe pak Šimon Petar za njim i uđe u grob i vide haljine same gde leže. I ubrus koji beše na glavi njegovoj, ne sa haljinama da leži, nego osobito savit na jednom mestu. Tada dakle uđe i drugi učenik koji najpre dođe ka grobu i vide i verova. Jer još ne znadijahu pisma da njemu valja ustati iz mrtvih. Onda otidoše opet učenici kući. Kako god proučaš Bibliju, ne možeš da se ne smeješ. Ne znam kako, ako si proučao Bibliju nekada. Neverovatno, ovi detalji uopšte nisu bitni. Znači ovdje vidimo kako Marija dolazi do dva učenika i kaže, uzeli su našeg gospoda i ne znamo gde je. Ne znamo gde su ga stavili, nema ga. Nesto je njegovo telo. I učenici počne da trče. I ovdje imaš opisano takmičenje. Da li to je meni bitno u životu? Ovi detalji mi izgledaju totalno nebitni. Znači, prvo trče i nekako Ivan pobedi. Ivan stigne do groba pre Petra i pogleda i vidi da stvarno grob je prazan. Samo nije ušao unutra i posle Petar dolazi, pošto on je glavni, upade unutra u grob i stvarno nema Isusa. I vide haljine s jedne strane, vide sa druge strane posebno kako je lepo savita neka krpa koja je bila na njegovoj glavi. Inače, čuli ste o svitku iz Urima, jel da? To je u Francuskoj gde je. To je navodno tvrde da je nađen pokrivač kojim je Isus bio pokriven kada je bio ovde u grobu i kada je uskrsno, zračio je i onda imaš neki obris i možda vidiš bradu, možda vidiš nos. Znaš što je zanimljivo? Taj pokriv, ta krpa jedna velika, to je jedna krpa. Zanimljivo. Ovde se govori o dve krpe. Tako da, samo da znaš, nije prava stvar. Ne znam čiji je to obris, sigurno nije Isusa, pošto vidimo da ima jedan pokriv na glavi i drugo po telu. Inače, nije bio samo pokriv, nego to je mnogo komplikovanije bilo kada posmetraš istorijski. Ali, to je druga tema. Samo da razumeš, sad sam tu malo zapeo. Učenici došli do groba,
I kaže, kad su videli, verovali su. Šta su verovali? Kad su videli, verovali su da Isus nije ovde. Videli su prazan grob. Nema ga. I nema ga ni dan danas. Nema ga u grobu. Detalj. Takmičenje. Zašto je ovde napisano da trče i ko je pre stigao i ko je pre ušao? Zato što su ovo ljudi. Zato što su ljudi kao ti i kao ja. Kad sam proučavao radnično, mi se takmičimo. Pogledajte se muškarci, znaš, ne znam, žene, vjerojatno ne, toliko koliko muškarci, ali mi smo nevjerojatni. Sad mogu da govorim, mogu da pljujem muškarci, pošto sam muškarac, jel da? Uglavnom, naše takmičenje meni nekad smešno. Ali takmičimo se od kolevke pa do groba, bukvalno. Jako dobra slika. Kad sam bio mali, takmičimo se, jel da? Kad ja sam jači od tebe, ne, ja sam jači od tebe. Pa kao, ajde probamo. A nećemo da probamo. Nego ja mogu da dignem toliko kila, ti ne možeš. Ne, moj tata je jači od tvojeg tate. Jel da? Ne, ne, ali moj tata je kao... Ja nisam poznao mog tatu do 16. godine, tako sam mogao da izmišljam priče. Moj tata je bodybuilder, znaš. I stvarno jeste, ali nisam ga znao. Tako da sam imao priče kao, moj tata je Superman. Onda izvini, znaš. Uglavnom, takmičenje. I to je smešno, ali svi smo takvi. Počinje, jel, s time koje, čiji tata jače ili šta god, čija mama bolje kuva, ili koji ima veće trepavice, koji je lepši, koji je višlji, i onda nastavljamo. Koji ima bolje radno mesto, koji ima veću platu. To je malo već bliže kući, jel, ovde. Ja radim tamo, naš dobro mi je, okej, okay, i onda se nastavlja. Nastaje se takmičenje do groba. Od kolevke pa do groba. I na kraju, pred kraj, da, pričaš. Da, onaj tamo, moj poznanik iz škole, jel da, znate, on je, nažalost, ali jel da, moje telo je jače od njegovog tela. Jel da, ja sam još zdrav, imam više kose, šta znam, on ima manje kose, on je bolesniji, takmičimo se do kraja života. Zato što, i to vidimo ovde, dva učenika, zato što su ljudi. Takmiče se ko je veći u nekoj gluposti. Kakve veze ima? Ko će doći prvi do groba? Ko će da vidi šta se dešava? I ko je ušao, ko nije ušao, zapisano je. I možda odzvanja baš tako. Ti se takmičeš? Koliko je bitno to? Koliko je danas bitno, kad sam bio klinac, kad sam se takmičio, kad su bile priče, čiji tata je jači. Koliko je danas to realno bitno u mom životu? Ništa mi nije bitno. Tada mi je bilo to jako bitno. Tih sat vremena svađe je bio centar mog života. Ali prošlo je vreme, ostariš i malo kapiraš. Ali tako moraš da posmatraš takmičenja i danas u kojima si. Zašto svako od nas se takmiče. Svako od nas ima osobu koja ti je Petar Ivan. Ako si ti Ivan, imaš Petar. Ako si Petar, imaš Ivana u ovom životu. Imaš jednu osobu tamo negde, možda nije u Srbiji više, možda neku u Australiji, otko znam gde je, ali kako je njemu, kako je, ako je u Australiji izgubio si bitku, jel da? Uglavnom, ali možda nisi, možda si zdraviji, znaš, možda si, imaš više dece, kao takmičenje. Ima smisla. Ako posmatraš mala takmičenja u našim životima i učiš da pre nije bilo smisla, kao ja sam bolji, tako isto do kraja, kada otrčeš ovu trku do kraja, jel da, od kolevke pa do groba, kad staneš pred Boga, kad staneš pred njega, ova takmičenja na zemlji nemaju nikakvog smisla. Ko je živao 150 godina? Kakve veze ima? Manje više. Jel da, samo jedno je bitno. Da li si verovao Isusa ili nisi? To je jedno je bitno. Ne, ja nisam, ne znam. Jel da, nisam stao sa te druge strane, verujem ovome što je napisano ovde. Verujem da je samo jedno takmičenje bitno, a to nije ni takmičenje. Tu pobeđaš kad izgubiš, kad predaš bitku i da kažeš, Isuse, ne mogu, ne želim da se takmičim sa drugima, hoću da dođeš u moj život. I onda si pobedio u suštini. Bitku života, večnog života, dobijaš tako što predaješ, predaješ se. I kažeš, nije ni bitno ko pobeđuje. Nije bitno što su gluposti. Ne znam
gde je tvoja bitka, s kime. U realnosti naša bitka je sa smrću. Pobedi neko smrt? Ne. Naša bitka je sa time. Isus je pobedio smrt. Jel? I o tome govorimo danas. Ja sam ovo predavanje nazvao Viva. Viva to je špansko-italijanska reč, samo zato što lepše zvuči, ali uglavnom znači život. Znači život. Isus je umro i uskrsnuo je. Nema ga tu u grobu. Zašto? Zato što je život. On nam daje život. On je pobedio. Da razumeš? Kada veruješ u njega, ti si pobedio. Nisi ti, on je pobedio smrt za tebe. Kada umreš i ostaviš ovo telo, i drugi pričaju tebi, koji su još ostali, misle da su pobedili, jel da? Još par godina ostanu kao, ti si sa Bogom, večno. I to je glavna pobeda. Jako zanimljivo. Pogledaj dalje, kaže, 10. stih, onda otidoše nazad učenici. Jako su brzo došli, jako su brzo otešli nazad. Znači kao, zašto nisu ostali ili ne znam što da radi sa ovim informacijom, tako da 11. stih kaže, a Marija stajaše napolju kod groba i plakaše. I kad plakaše, nadviri se nad grob i vide dva anđela u belim haljinama gde sede jedan kod glave, a jedan kod nogu gde je bilo telo Isusovo. Ovo je zanimljivo. Ovo se desilo. Kakav anđeo? Kaže, drugo je anđeo da mu je lice bilo kao munja. Ja bih to volio da vidim. Ja da mi slikao. I onda, nažalost, kao, nestale baterije, nešto. Ali, koji događaj? Da su učenici čekali još malo, možda bi i oni videli ovo. Ali ne, oni su otišli zbog nečega. Uglavnom, Marija ostala ovde, kod groba, i kaže da je plakala. Dva put kaže, plakala je, i onda kad je plakala, pogledala je i vidi anđele. Kaže dalje, 13. stih, i rekoše joj, oni, anđeli kažu, ženo, što plačeš? Kao, ima razloga da plačeš, ženo? Kao, koji je tvoj razlog plakanja? Dobro pitanje, la. Kaže, uzeše gospodina mojega i ne znam gde ga metnuše. Ovo je moj gospodin, on je vladar mog života. On mi je život, bez njega nemam život. I uzeli su ga i ne znam gde je. Pa čekaj, da ti vidiš dva anđela, ti bi razgovarao s njima. Pitaju te nešto kao, ja bi ono kao, to su stvarno anđeli, sam ja lud. Mogu da vas pipnem? Ajde daj ti meni da mogu da letim ili ne znam. Mariju ne zanima. Mariju zanima Isus. Kada upoznaš ko je Isus, on te ne zanimaju priče o anđelima, ni anđeli te ne zanimaju i ne znam, zanima te Isus, zato što on je život. Kako cenim ovo. Ali Marija, jel da, slomljena je. Tako da, plače, pitao je zašto plačeš. I pogledaj dalje. Ovo rekavši, obazre se natrag i vide Isusa gde stoji. I ne znadijaše da je Isus. Znači, vidi iza sebe neku siluetu, neku osobu Marija, iza groba, i nije prepoznala da je Isus. Isus joj reče, ženo, zašto plačeš? Koga tražiš? Ovde već vidimo 4 puta se spominje plakanje. Plakala je, i onda joj kaže, zašto plačeš? I pojavljaju se, Isus je pita je, zašto plačeš? Ona misleće da je vrtar, osoba koja secka, jel da, ruže, ili ne vrlo su imali ruže, ali secka grančice i, jel da, vrtlar. Misleće da je vrtlar, rečemo, gospodine, ako si ga ti uzeo, kaži mi gde je, gde si ga metnuo, ja ću ga uzeti. Isus joj reče, Marija, ono, obazirevši se reče, Raboni, koje znači učitelju. Znači, ukapile, to je Isus. Plače. Šta je plakanje? Nije to zanimljivo? Mi smo
Mi smo zanimljivi. Kako smo stvoreni, zanimljivo je, jedna stvar što je zanimljivo jeste suze. Šta su suze? Ne znam, nisi nekad pitao. Kao suza je tečnost koja ti podmazuje oko. Ali kada plačeš, znači da imaš neke mišiće ovde, danas sam čitao i nisam neki doktor, tako da ne mogu baš da se bacakam terminima, ali imaš mišiće koji stiskaju tu žlezdu kada si radostan ili kada si tužan zbog nekog razloga. Kako je stisnuto, ta žlezda prouzrokuje, počinje ta tečnost da se luči i ide ti van očiju i jel, ide na sve strane. To je plakanje. Kao zašto imamo to? Kad smo tužni, zbog čega se to dešava? Nije zanimljivo. Bog je mogao da stvori čovjeka da kad je tužan, da mu se uše mrdaju, ne? Pa mogo je, ne? Ili, znaš, da, ono, ne znam, kosti se digne na glavi. Kad... Ali zašto baš ovo? Ne znam, meni nekada, nema veze da ovo sa životom, ali možda nekada stvarno da kao peri oči da bolje vidiš situaciju. Ne znam. Ne znam, ali Marija je baš sad ovde u tome. I ne kaže, mišići su je stisnuli, jel da žlezda i izlazi voda. Ne kaže to, ali ovo sam samo otišao na stranu da staneš tu kod ovih stihova. Marija je slomljena, plače. Anđeli ne plaču, Isus ne plače. Anđeli je pitaju, zašto plače ženo? Kao što je tvoj problem? Isus, zašto plačeš? Zašto plačeš? I Marija ne prepoznaje da je to Isus, toliko je uvučena u te emocije i razumeš, kada poludimo, jel, kada počinje eksplozija u nama, onda često ne prepoznaješ, ni često pređeš preko crvenog kad voliš auto ili ne vidiš ljude. Kod manjih stvari, ne kod ovako, za nje ovo život ovde je slomljen. Tako da, Marija je u eksploziji, plače. Isus pita, zašto plačeš? I onda ne može da ga prepozna, on je kaže, Marija. Ovo je bilo ono kao, probudi se. Kad dođe k sebi, i onda je kapirala, učitelju, to si ti, to je Isus. I kaže, reče Isus, to je 17. stih, ne dohvataj se do mene, jer se još ne vrati ka ocu svojemu. Nego idi ka braći mojoj, idi ka učenicima, oni su mi braća, i reci im, vraćam se ka ocu svojemu i ocu vašemu i Bogu svojemu i Bogu vašemu. Znači, Isus je živ. Zašto plačeš, Marija? Anđeli pitaju, zašto plačeš, Marija? Zbog čega? Dobro pitanje. Zbog čega ti plačeš? Imamo razloge. Imamo razloge zbog čega smo slomljeni, zbog čega smo emotivni, zbog čega smo zbunjeni, zbog čega ne vidimo kraj. Nekad imamo razloge. Ali kako je ovo dobro pitanje? Iz perspektive anđela, iz perspektive Isusa, nemaš razloga da plačeš. Marija, plače zbog toga što je Isus nije u grobu. To nije razlog za plakanje. Uskrsnuće je razlog za radovanje. Uskrsnuće je razlog za neverovatnu sreću. Anđeli mogli mi se razmišljaju, često kada je vidiš, anđelima nije skroz jasno u Bibliji, kada posmatraš odnose između anđela i ljudi, nije im potpuno jasno kako mi razmišljamo. Jel, Biblija kaže da anđeli hoće da zavire, hoće da razumaju potpuno šta se tu dešava. Ne znam ja potpuno ono što mogu da vidim je šta Biblija govori o tome, ali anđeli, zašto plače žena? Isus je živ. Isus, zašto plačeš, Marija? Živ sam. Nekada ovaj praznik Uskrs, nekada svi ovi praznici religiozni su meni depresivni. Kada posmatram neke ljude i kako oni reaguju na ovo, u nekim grupacijama, izgleda, šta je tu problem? Kao, Isus je umro i sad, znaš, treba bude tišina i nešto depresivno i da se bičujem. Ovo je vreme radovanja. Ovo je vreme radosti. Isus je pokazao, dokazuje svetu, istorijski, ovo su činjenice koje ne mogu da se opovrgnu. Ako možeš, molim te, opovrgni ih.
da neko mogu do sad već dokazati da se ovo nije desilo. Da je Isus uskrsnuo iz mrtvih, što znači život nije samo ovo, naše takmičenje, nije kraj, smrt, jel'a? Kraj takmičenja je tek posle. Još nije kraj, nego počinje večnost, kaže Biblija. Ima život posle ovog života. Uskrsnuo je. I ne samo to, pobedio je smrt. Da razumeš, Marija, šta je ovo, ne bi plakala, nego bi poludjela od radosti. Da ti razumeš šta znači uskrsnuće, jel'a? I verujem da razumeš, koja radost dolazi u tvoj život. I hvala Bogu da nije kraj života to da se raspadnem, ovo fizičko telo se raspada i kao umre zato što je, ne znam, nije bio pametan dovoljno i ne znam, verovao je onome i kako depresivno. Ne, to nije kraj. To nije kraj. Nemoj da veruješ da je kraj ovo. Ovo je depresivno i onda imaš razlog da plačeš. Zato što ne znam gde je. Gde su mu uzeli telo i provalili su grob i depresija. Ne, radost. Isus je živ, uskrsnuo je. Tako isto ja jednog dana i ti. Staćem pred Boga. Ako si verovao njega, ulaziš, bit ćeš sa njim. I Marija hoće da... Ovde kaže... Ne dohvataj se do mene, kaže Isus Marije. To kaže moj prevod, bukvalan prevod. Grčka reč govori o tome što mi bolje, mi bi možda jednostavnije to rekli, da se ne vezuješ za nekoga. Isus kaže Mariji, nemoj se vezati za mene sada. Ne znači nemoj da me dodiruješ, pošto čak što više kasnije, Isus je rekao Tomi, evo pipni me ako hoćeš, dodirni moje rane, znači dodirni me, jeo je ribu, tako da imao je telo, nije on duh. Nije pojenta tome, nego nemoj da se vežeš za mene, Marija, zato što idem kod vašeg oca. Ovo sada nije vreme da se vežeš za mene. Bio sam s vama, jedna 3 godine smo bili tu zajedno, služili smo zajedno, umro sam, uskrsnuo sam, idem kod oca i reci učenicima, idem kod vašeg Boga. I to je Marija i tvoj Bog, idem kod vašeg oca. To je Marija i tvoj otac. Idem kod njega. Sada nije vreme da se vežeš. Mi se vežemo za stvari, ali? Vežemo se za stvari. Već par puta, sticam okolnosti, sam prodao kola. Kola su glupost. Znaš, ako hoćeš da trošiš pare, onda imaš, kupiš kola. Ako imaš više para, onda kupi kola. Ali ti trebaju, znaš. Tako da ajde. Ali, u realnosti, koristiš tu glupost, lim, i plastiku i guma koristiš, bacaš novac. Posle jednog vremena, to možda je ponovo muška stvar, ne znam koja, uglavnom, vežeš se za tu glupost, razumeš? Ako vežeš se za, hoćeš da ideš i hoćeš da bude to zvezdan, znaš, da juriš i da, onako si vezan. Kad prodaš, onako teško ti se, kude ti je bubreg? A to nije ništa. Mi se vežemo za stvari. Znaš, vežemo se za mobilne telefone, ali to mi je mobilne, kad ti neko krade, kraj sveta je, jel da, kad prodaš kola, kad ti crknu kola, vežemo se, a ne za osobe, za ljude. To je najteže, ali vežemo se, jel da. I, ne znam, neću da kažem nemoj da se vežeš, pošto to je nemoguće, vežemo se, ali Isus kaže Mariji, zaboravi. Znači, to što je bilo na zemlji, zaboravi me, nemoj da se vežeš za mene, zato što ovo je prošlo. Idem kod oca, još nije vreme da se vidimo. Neću da budem tu s vama, ali uskoro ćete biti vi sa mnom. Idem kod vašeg Boga, idem kod vašeg oca. Znači, jednog dana ćete biti vi sa mnom tamo. I tamo u večnosti ćemo da se vežemo. I nikad više se nećemo odvezati. Ovo zemlja je mesto odvezivanja. Za šta god da se vežeš, doće vreme, jel, da moraš da pustiš. Da li rado, da li želeći to ili ne, ali to je ovde na zemlji. Ali posle dolazi vreme kad se nikad više neđeš oprostiti od tvojih milijih, zato što si sa njima u nebu ako veruješ. Što je divno. Isus govori baš tome. Uskrsnuće. Večnost koja dolazi nakon ovog koje je prolazno. I posle toga, kaže, kad bi veče, znači prošla je nedelja, možda otprilike kao sada,
7 sati, možda 8 sati, ne znam, ali kad je, znači, bilo predveče, onaj prvi dan nedelje, znači i dalje šta se desilo ovog dana pre 33. godine nove ere, kaže, vrata bjahu zatvorena, gde se bjahu učenici njegovi skupili od straha židovskoga, znači sakrili su se, bojali su se, učenici zatvorena su vrata, i dođe Isus i stade na sredinu i reče im mir vama. Znači, Isus im se pojavlja ponovo učenicima, svima, mir. Ovaj jevrejski pozdrav, šalom, kao što mi kažemo zdravo ili dobar dan, oni kažu mir. Isus kaže, mir vama, učenici. Zašto im to fali? Zašto su u strahu? Ko će da ih ubije? Šta se dešava? Mir. I kaže, rekavši ovo, pokaza im ruke i rebra svoja, onda se učenici obradovaše videvši gospodina, Isus im reče opet, mir vam, kao što otac posla mene, ja šaljem vas. Ponovo im govori mir. Isus nam daje mir. Kad Isus bio rođen, pročanstvo u Izaiji govori da će on, da je on princ mir, donose mir. Ali kad je Isus rođen, rođen je u Rimskom carstvu. Jel'a? Rođen je nulte godine. I uglavnom, Rimsko carstvo nije bilo vreme mira. Relativno jeste, ali ne, ratovi na sve strane. Isus nije donao politički mir, ali donosi mir u tvoje srce. Kada ga prihvataš u svoj život, on donosi mir. Bez njega ti si u ratu. Sa njim ti si u miru. I on tebi govori mir. Ako je tamo kod tebe, ako nije kod tebe, onda nema mira. Ima nemir, ima takmičenje, ima depresija, suze, jel'a, zbog gubitka. Ali onda on si pravi mir. On je rekao, daj vam mir koji ovaj svet ne može da da, koji ovaj svet ne može da razume. To ti treba. Treba vam svakome taj mir. I to samo Isus daje. Ako ga pozoveš u život, on ti daje taj mir. Tako da, evo, daj vam mir, učenici, i rekavši ovo, dunu, i reče im, primite duha, duh sveti. Kojima oprostite grehe, oprostit će im se, kojima zadršite, zadržat će se. Znači, dajem službu učenicima. Tu su 11 učenika, Juda je ispao, tu su ostali. Dajem službu, idite, jel da svetlite. Oproštenje greha i neoproštenje greha. Dunuje, šta ovo znači? Za vas koji ste, koji proučavate Bibliju, koji jel, volite teologiju. Zar nije kasnije, što proučavamo nedeljom, inače sledeće nedelje nastavljamo dela apostolska, zar nije kasnije došao Sveti Duh na njih? I su se rekao, čekajte u Jerusalemu i primit ćete silu od gore. I bit ćete moji svedoci. To je bilo kasnije, jel da? To je bilo 50 dana nakon ovog događaja. Ovde Isus pre tog događaja dune i kaže, primite Duh Sveti. Šta je onda ovo? To je ono što mi kažemo spasenje. Do sada Isus nije umro na krstu. Do sada Isus nije platio za grehe sveta. Tako da, kako je mogo da bude neko spašen delima, zakonom, što bi bilo kaže da je nemoguće? Jel, obredima. 10 zapovesti žrtvovanjima. Međutim, Isus je sad ovde umro na krstu, uskrsnuo je, platio je za grehe sveta, tako da kogod veruje u njega, spašen je. I učenici veruju. I tu je ono, kada kažeš na novo rođen si, kaže Isus Nikodemu da bi bio jel, spašen, da bi vidio carstvo Božje, trebaš da budeš rođen ponovo, u duhu. I to mi se ovde, de, to se, ovde je čudo spasenja. Isus je umro na krstu, uskrsnuo je i nudi spasenje celom svetu. Kogod veruje u njega, bit će spašen. Ti veruješ u njega? Znači, da li si predao svoj život njemu? Znači, da li ti je dao mir? Znači, da li razumeš da je tvoja trka, trka koju ćeš da izgubiš, trku koju ne možeš da pobediš? Da li razumeš tvoju potrebu za spasenjem? Znači, ako razumeš, ja te uhrabrim, pozovi Isusa, što on je
spasitelj. On je osoba koja je pobedio smrt. Umrićemo svi. Ne govorimo fizički, govorimo o tome šta je posle. I kada veruješ u njega, oprošteno ti je. Kome je oprošteno? Ko veruje, oprošteno mu je. Ko ne veruje, nije mu oprošteno. Tako da završimo ovde ovu kratku uskršnju poruku. Ovo su poente. Znaš, ovo nije lepa priča, da govorimo nečemu i lepi pozdravi i šunke i to, šunke je dobra stvar. Može svako jutro, ali ovo je život. Znaš, i ne znam koliko puta si čuo ovu poruku ili možda prvi put čuješ. Znaš, ohrabrujem te, čak što više, želim ti dam šansu, ako nisi nekad još donao tvoju, nisi odlučio. Mi uvek, ne znam kako si ti, ja sam, sa odlukama sam takav da sutra ću i prođe puno godina i ne uradim ništa. Uglavnom, ako nisi još odlučio u tvom životu da pozoveš Isusa kao tvog spasitelja, znaš, nisi dao svoj život, nisi odlučio da hoću Isuse oprosti moje grehe. Želim ovo večer da ti dam šansu. Nije šansa, imaš ti šansu uvek. Ako si propustio današnju šansu, imaš šansu sutra ujutru, imaš da god si živ. Ali čisto da možda ako hoćeš da odlučiš u tvom srcu, da bude prekretnica i da kažeš da, hoću Isusa ili neću. Znaš, kako možeš da ga pozoveš, kako može Isus da bude deo tvog života, kako može da da mir, kako može da pobedu ove trci. Znaš, tako što se pomoliš njemu i priznaš mu da si grešan i pozoveš ga, jel da? Znaš, što je umro na krzu za naše grehe. Čisto tvoja odluka. Tako da, uglavnom, sad ću se moliti za kraj, ali molit ću se, što mi zovem, pokajnička molitva. Tako da, ako ti tamo gde god sediš i šta god razmišljaš, hoćeš da predaš svoj život Isusu, u srcu ponovi ove reči, znaš, i govori Bogu to. I ako mu iskreno reci, i uglavnom, ako veruješ, bit ćeš spašen. Tako da, to je neka odluka. Tako da, ajde se molim. U srcu ne moraš naglas da ponavljaš, tako da, ajde se molim. Bože, želim da verujem u tebe. Verujem, Isuse, da si uskrsnuo, da si platio za moje grehe i budi moj Gospod i Spasitelj. U tvoje ime se molim. Amen. I Bože, molim se ovako zajedno, hvala ti na tvoju reč, hvala ti na ohrabrenju koje je ovde. Isuse, ti si došao da nam daš život, da nam daš mir. Ne plakanje, nego stvarno da se suze promene u radost, kao što kaže tvoja reč. I u tebi jeste baš to. Ja te molim za one koji ne vide ovaj život iz te perspektive, nego gledaju baš kako jeste, sa ove strane, bez nebeske perspektive, a sa ove strane, bez nebeske perspektive, je dosta puno suza. Molim te, Bože, ti promeni perspektivu. Molim te, ti daj radost. Zašto jeste, postoji život posle. Sa tobom, ali tako isto postoji život posle bez tebe. I to ne želimo. Hoćemo život sa tobom. I hvala ti, Isuse. Hvala ti što si platio za naše grehe. Mi smo svi grešni. Hvala ti na tvoju ljubav prema nama. Za svako od nas osoba kao Ivan, osoba koju ti voliš. To te molim, da svi iskusimo baš to. Da jesmo osobe koje voliš. I hvala ti na to ljubav. Hvala ti u tvoje ime. Amen.